Jeste, evo, prema tim novim predviđanjima, ovuda će moći da prođe 5600 automobila u toku jednog sata, umesto 3200 koliko je do sada moglo na naplatnoj rampi i Bubanj potok. I kao što vidite ovde iza mene, u ovom trenutku stvarno nema gužvi ovde na novoj naplatnoj rampi Beograd. Sve trake su otvorene, svi zaposleni su uposleni danas ovde. Dakle, iz ovog pravca na izlaz iz Beograda može da se prođe kroz 9 traka, na ulaz u Beogradu radi 14 traka i postoje još 2 trake, dakle to je do onih 25 koje su, kako su nam rekli ovde stručno, kako to oni zovu, van gabaritne. Dakle, mnogo veći broj vozila će moći da prođe, kažu čak 40% više vozila nego što je to moglo na Bubanj potoku, ali danas su bile ogromne gužve u gradu i verovatno su još uvek, mi kada smo dolazili, mnogo više vremena nam je trebalo da stignemo do ovde, naročito na autoputu. Pokušali smo da koristimo neke alternativne pravce, ali smo odustali jer je gužva i u gradu, dakle skoro je nemoguće proći kroz grad. I onda pravo osveženje kada dođete ovde i očekujete da će ovde biti mnogo veća gužva, kažem, nema nikakvog zadržavanja, naročito za ljude koji imaju mogućnost da plate elektronski naplatnu rampu i tako da brzo prođu ovuda, čak i bez zadržavanja, da daju novac. Do sada je otvoreno ovo ovde, kao što vidite, ostalo da se uradi mnogo još stvari okolo, dakle i ti pristupni putevi i neki sadržaj okolo, mada parking već postoje, ali to će se raditi usputno. Ono što je najbitnije da sada za ove uskršnje praznike, kada se očekuje jedan talas onako putnika, neće biti zadržavanja i neće biti gužve. Nema više gužvi na Bubanj potoku. Ne bi trebalo da ih bude ni na novoj naplatnoj rampi kod Vrčina. Planirana propusna moć nove rampe biće veća za 40%. Premijer je zadovoljan jer je posle mnogo godina napravljena moderna naplatna rampa. To je za nas veoma bitno jer naši snovi i poslovni apetiti države Srbije su mnogo veći za naredni period, što znači da mi hoćemo da sa, kao što smo uspeli da povećamo broj automobila sa 39,3 na 42 miliona na godišnjem nivou, mi želimo da to bude i preko 50 miliona automobila. Propusna moć ove naplatne rampe je 5600 vozila, a bila je 3200 vozila po satu. Dakle, mislim da će za sve biti u vreme ovih naših praznika i kada se ljudi sa vaskršnjih praznika budu vraćali u Beograd, videće da nikakvih problema, nema nikakvih zaustavljanja. Veća frekvencija saobraćaja očekuje se i zbog završetka radova na koridoru 10, koji su planirani do kraja godine. Vučić ističe da država ne može da očekuje dolazak investitora i dodatni priliv investicija ukoliko nema razvijenu putnu, železničku i avio infrastrukturu. To je jedan istorijski zadatak za nas. Naš posao je da se bavimo velikim projektima, da to rešavamo, da pokazujemo razliku u odnosu na sve ono što je bilo ranije i mislim da u tome prilično uspevamo. Sa druge strane, želim da vas obavestim da uskoro potpisujemo konačni ugovor i o finansiranju obilaznice oko Beograda. Razgovarali smo i sa upravom za javne dug i sa svima drugima da vidimo kako i na koji način da prihvatimo ta kreditna sredstva u juanima. I već negde od maja meseca trebalo bi da krenu mašine da rade obilaznicu. Iako je planirano da radovi na izgradnji nove naplatne rampe budu završeni posle Uskrsa, prve naplatne karte izdaju se danas. Drago mi je da je izvođač ispoštovao obećanje i da mi danas puštamo praktično novu naplatnu stanicu Beograd. Mislim da je to jako važno zbog koridora 10, zbog toga što želimo da imamo sve više automobila na koridoru, što želimo da imamo jedan moderan, opremljen autoput. Uklanjanje stare naplatne rampe Bubanj potok na autoputu počinje posle prvomajskih praznika.